Da ste ljudi, danas ćemo malo igrati Samp. Kao što vidite, ja sam neki motor i deda. Sram je bilo. Pa je ovakav ide da pasa. Vidi. Ja, baš se luda žena. Vidi šta mi uredi. Pa je treba ovakav da ide na posao. Dobro, ovo već gore odgovara, ali... Brada, ne. To vidi. Zakrpila mi. Kupi novo, dosta para, šta ćeš? Dosta para, bre. A to... Lepa, da evo da imam. Nego moram ići da kupim nešto. Prvo ću da idem ja. Da kupim sebi lepo, da idem. Motor ili auto, šta već vozite, palite na dvojku. Moćna muzika. Kuda sad? Kude je? Aj prvo ja da kupim nešto da obučem. Čekaj. O Bože, nemam pojma ništa. Nemam pojma ništa. Muđa ništa. Nemam pojma ništa. Muđa ništa. Bože, šta ja pevam? Ajde bre, vozi taj skuterčić. Znaš šta ide? Vidim se. Ne vidimo nigde rezervoar. Verovatno ide na struju. Možda, ali ne. Na gori. Idemo. Da se lepo obučemo, bre, moram biti pristojan. Odjeća. Kovaće. Neću bre. Alo. Ružan sam jako. Nego... Ovako. Nije. Ovako. Bar lepše izgleda. Ne bre. Vidi ga. Ne! Da, kako ovo čudno vozi. Nemojte ljudi da mislite da sam ja malac, ne. 5. se razred, možda i to malo. Ali snimat ću. Dosta ću. Znam da ću dosta snimati. Znači najmanje još 15 godina ljudi.
za 15 godina ne skupim 1000 suba. I ja sam onda 0. Neću više snimati. Nemam pojma. Tako ljudi. 15 godina. Ovo ima 1000 suba. Neću više da snimam, bre. To bi ja se mučim za vas. Samo mi se ne sviđa ova žuta naprijed. Malo ružno. Ali dobro. Nema ništa bolje. Kupi dozvole. Da bože. Onda sam ja sam. A vidi, kad sam unutra kao ja sam tamo negdje gdje ne može niko otići. Pogledaj se, čiriba, bum. Teleportujem se. Vidi sad. Onda sam bio lep, vidi. Sad sam. Rasla mi kosa. Moram se šišati. Ne, stvarno piše repa. Kosa ti prasla, idi kod frizera da se šišaš. Idemo. Jako teško raditi. Znate, nije teško biti 5. razred, umeti voziti. Ja dobro voziti, ti mene razumeti. Ja tebe razumete, ali ti dobro ne voziti. Ovo što me nerviraju i parking. A inače, ja sam jednom bio udario. Gdje će mi sad? To se ja ne žrtvam pa da idem vamo da šire. Idem. E sad, imate ovdje kilometre na sat, vidite u donjem desnom uglu. Vidite kilometre, ne smijete da pređete statku. Jako oko 70, 50. Da ja ne bi prelazio preko, ja ću lepo da se jako, kad stignete do oko 80, da zaustavite auto. Da ne bi se prešli statku. Ićete dobro, povoljnom brzinom, ali nećete ne znam šta uraditi. Nećete morati opet da polašate. Da, vrate, treba neko pravilo da uvedu da kao na autoputu ne smiješ da pređeš 120. Vidite kako lepo ja stavljam limit po putu. Ljudi znaju kuda treba da se ide. Vidite kako je to lepo raditi. Ljudi, upa, pajkani. Pajkan. O, jest. Gde si, pajkan? Ade. Holo, bre! Meštamo! Aš! Vidio ste glupo? Ne, bre. Dobar pajkan. Nego ja slučajno rekao pajkan muš. Jelaš mi pare. Majko. Nisu zna. Vreme polupa se vidjeli. Valjda će mi priznati vozaču. Kako seljački za specijalce. Pa majku ti ja toju seljačku, jel ti vidiš da ja... Ti znaš koji je ovaj... Pak... Holy shit.
E,